Poštovani gosti, dragi prijatelji, poštovalci Prijantića, dobar dan. Meni je ovo pripala ta čast da vas pozdravim, da vam poželim danas dobrodošlicu. Manifestacija Antićevi dani održava se ove godine 10. put, a danas ćemo obeležiti još jedan jubilej. Naime, to je 30 godina od hagiografije o Miroslavu Antiću, koju je priredio dr. Draško Ređep. I to je tema i povod ovog okruglog stola, dakle, ulepšavanje nevidljivog. Sa nama su danas uvaženi gosti, ja ću ih predstaviti prvo. Dakle, možda nema ni potrebe, verovatno sve znate, ali da budemo zvanični, gospodin dr. Draško Ređep, sa moje leve strane, Miroslav Radonjić, Đeze Bordaš, profesor dr. Boško Suviđić i dr. Branko Zlatković. I još su sa nama Stojkovi, sa leve strane, možete videti ovu sliku, prvi put samostalno izloženu. I ja predlažem da uvodnu reč započne profesor dr. Boško Suviđić. Hvala najlepše. Ja mislim da hoćemo li da... Mislim da se čujemo i bez mikrofona, tako da... Čast mi je da na neki način uvedem u razgovor o knjizi, okrugli sto, o knjizi Ulepšavanje nevidljivog, Draška Ređepa, hagiografija o Miroslavu Antiću. Draško Ređep je majstor na više žica. Njegov doživljaj ljudi, sveta, istorije i poezije sadržan je u raskošnom preterivanju i bučnoj pompi, s polja. Ali kada se od te moćne, hučne matice malo odmaknemo, kada se odvažimo da sve te briljantne impresije, neuporedive analogije i lucidne usporedbe osmotrimo sa strane, iskosa, unutra će vladati mir. Širina lirskog bezglasja, melanholija i seta jednog crnjanskog, Krleže ili Antića. Pristup Draška Ređepa književnosti, ali i mnogo šire umetnosti, pa i kulturi, nije eklektički, on je sinestezijski. Sinestezija spaja različite vrste oseta. Pored književnosti, ovaj fenomen računa na znanja o arhitekturi, likovnoj umetnosti, muzici, pozorištu, filmu, na znanja o životu, a pre svega o umetnosti i o umetnosti eseja. Za Draška Ređepa esej je pretpostavka kretanja, sinopsis slobode. Esej je za Draška Ređepa kao i književnost sama, kao i život sam, neuštogljena, neutilitarna, neurotična i nekanonizowana književna činjenica. Esej je briljantan, a opet tako nesavršen. Nezgrapno otvaranje, bezumno rasipništvo, užurbana rastresitost. U njemu stanuju marginalnost, bravuroznost, anegdota, spletka, burgija. Oponašanje vlastite erudicije, neograničenost asocijativnih polja, fragmentarnost, razobručenost, nemir. Otkriće slobode i sloboda otkriće. Knjiga Ulepšavanje nevidljivog, hagiografija o Miroslavu Antiću, nastala je kao neporeciva tekovina eseja kao forme, dostignute u onim sada već slavnim, kako bi to rekao Draško Ređep, 50. i 60. godinama. Iz tvrdnje da je esej pisan za jednog budućeg čitaoca, uvek za njega. U slučaju Ulepšavanja nevidljivog, on je pisan ne za, već sa jednim čitaocem, iz perspektive dugih razgovora sa velikim pesnikom iz, reklo bi se, jednog pojanja neizrecivog. Ulepšavanje nevidljivog, hagiografija o Miroslavu Antiću, je jedinstvena knjiga srpske literature. Autobiografija, biografija, putopis, memoarska proza, pučki teatar, zašiljena celomudrenost, kako bi to rekao autor, lirski dnevnik, testamentarno štivo, epistolarna zbirka, kanonski spis, didaskalija unutar nepostojećih replika, sve je to Ulepšavanje nevidljivog.
Ulepšavanje nevidljivog je još i prozračna tekstura nevidela, sećanje na mogućnost nezabrađenog postojanja, reč koja meandrira nad unutarnjom punoćom bića, krvava mezgra dušine posteljice. Uneo je Draško Ređev u ovom neponovljivom dijalogu sa sobom i monologu sa Antićem u sebi sva neponovljiva antićevska doba i antićevske epohe, vremena i kalendare, postove i mesojeđa, praznike i crvena slova antićeve poezije, njene rituale i otelovljenja, jezike i običaje, atlase i biblioteke. Ispisujući zapise o nepostojanju, on je napisao knjigu Kenotaf, ozidanu kolevku žive duše u kojoj, evo i posle 30 godina, stanuje poezija Miroslava Antića. Bez Draška i bez ove knjige mnogo toga bi bilo razvejano i izgubljeno. Pesnici su rasipnici, razmeću se rečima, njima zaodevaju nebo. Oni najveći su i najgalantniji, umni, pametni, načitani, a opet tako lakomo naivni. Ova knjiga je u skladu sa poezijom Miroslava Mike Antića protiv struje, iznad gomile, mimo kritike. Kritičari, naime, uvek imaju jednomislenu volju, svakad su jednodušni, na jedno misle i jedno pogledaju, o jednome sanjaju, na jednoj stazi životnoj nahode se. Draškova i Mikina knjiga uvezuje biografiju i eseistiku, uređeno i neuređeno, razjedinjeno i nerazjedinjeno. Ona povezuje u spiralu sećanja granična mesta srpskog severa, Novi Sad, Vojvodina, Banat, Mokrin, Kikinda, Pančevo. U njoj se gotovo čulno doživljava tektonsko pomeranje formi, približavanje i preplitanje vizuelnog, geografskog, istorijskog, jezičkog i simboličkog plana poezije, ali ne i svođenje na bilo koju od ovih komponenti. U ovoj knjizi dijalozi često nisu grafički istaknuti, često se ne zna ko kada govori o kome i kome. Reč kruži, ponavlja kosmogoniju reči, obnavlja se u ponavljanjima, udvaja se, ne bivajući nikada ista. Prvi, reklo bi se, opsesivni motiv Antićeve poezije i ove knjige jeste fenomen dvojništva. Drugi bi bio geografija duha kao proizvod prosijavanja kulture, mentaliteta, vremena i karaktera epohe. Treći, možda i najvažniji, jeste metafizička ravan poezije, hermeneutika koja istražuje božansko u čoveku, a o čemu je u literaturi o Antiću bilo tako malo reči. Otuda nesumnjivo i logo svetosti u naslovu, hagiografija o Antiću. Dakle, time se implicira svetost reči, jer su reči upravo svetila svedočanstva Božjega, iako su u suštini privid. Nije ovakav pristup gospodinu Drašku Ređepu prvina. Biografski detalji, anegdotske crtice, setit ćemo se o njihovom Manojloviću u Zrenjaninskoj kafani, ili o njegovoj sahrani, ili pak o Žarku Vasiljeviću kao hroničaru Graždanske Vojvodine stare, ili o Crnjanskom, o melodiji melanholije budnog sna o drugoj obali. Budućnost je posledica neobaveštenosti, poručuje još jedan autor o kome piše Draško Ređep, Voja Despotov. Ova knjiga koja je pred nama jeste posledica posvećene obaveštenosti, epohalnog svedoka i saučesnika, čoveka koji predstavlja živu antologiju dodira i rasprava sa epohom. Ovo je knjiga koju Ređep nosi, jedna od knjiga koju jedino on nosi. Ja bih možda malo, kao što vidite, probao sam da se spremim, ali da ne bih, ako ništa drugo, ovo je knjiga koja je zanimljiva, koja je dramatična, koja je ispovedna i nipošto nije dosadna. Ona ni danas nije dosadna i ona svedoči o jednom od najzanimljivijih pesnika koji je, vi to znate bolje od mene, ali nesumnjivo da je možda danas i življi nego što je to bilo ranije, možda nije dovoljno kritički proučen i ova knjiga uz neke eseje Raše Popova i uz druge studije o kojima možemo govoriti, kao što je Čarolija običnog i druge studije o Miroslavu Antiću, svedoči zaista o toj integralnom, kako da kažem,
lirskom kazivanju o Antiću i kazivanju Antića, jer sam Antić je integralna lirska opsednutost, stvaralačka pomama za životom kao totalitetom. Strah, citiram, da se ne dao Bog mimoiđe sa nekim od čudesa ovoga sveta, kako je to rekao Draško Ređep u studiji, eseju Ne možemo bez Antića, u zemlja ravna, ljudi slučajni. 40, možda 40 godina, ako se ne varam, bavljenja Miroslavom Antićem. 60 godina bavljenja, ali reč bavljenje nije pravo, ja ću se odmah ispraviti. U stvari, druženja sa Miroslavom Antićem na ovaj ili onaj način, zaista je važno i kad je reč o književnoj kritici i o istoriji književnosti. S obzirom na to da mi imamo jednu, kako bih rekao, jednu, mislim da sam to negde preskočio, možda bih to mogao da kažem i bez čitanja, ali u svakom slučaju imamo jednu recepciju. Evo, ja bih možda ipak to pročitao. Velika je zasluga ne 40-godišnjeg, nego 60-godišnjeg bavljenja Miroslavom Antićem Draška Ređepa, što je u svojim prozorljivim esejima pokazao kako se u Antićevoj poeziji zrcali ne samo bunt izgnanika, gorčina neshvaćenika, ljubkost mladosti i tuga detinjstva, već i ozarenost večnosti, dubina drevnog mita i opsena metafizičara, koji u korenu sviju stvari snatri razloge čovekova postojanja, bivstva i trajanja. Antić kao blagi prolećni lahor, duhoviti besednik mladosti, kao šarmantni dečji pisac, bio je alibi svima onima koji su hteli da ga okuju njegovom sopstvenom lepršavošću. Antić se, međutim, nije dao. Ni Ređep ga nije dao. Čitaću vam jedan odlomak. Zavičaj. Zašto me stalno navlače na taj zavičajni krevet? Da li se to još zove prokrustova postelja? I to rade svi redom. Kad im treba uži krug, onda sam iz mokrina, naš čovek. Kad gledamo takozvane regije, onda sam obavezno Banaćanin. Kad jednoj pokrajini treba himna, onda me časom proglase autentičnim i tako reći prvorođenim Vojvođaninom. Kada sam u Bernu ili Budimpešti, na prijemima u našim ambasadama ili u klubovima naših radnika u Austriji ili Švedskoj, nema sumnje da sam jugoslovenski pesnik. Zavičaji su zavidni na moj sopstveni zavičaj, koji nije moguće pronaći ni u jednom udžbeniku iz geografije. Nisam ja ni Homer, ni Pero Zubac, da imam zavičaja koliko hoćeš. Ali, što bi rekla Gordana Divjak-Arok, možda sam po ćudi ovako prek i nezgodan, ipak Sremac. Ali zna se, kad su Sremci krenuli, snove su pokrenuli. Nemoj još i ti da mi nudiš zavičaj kao otok za brodolomnike. Pričao si mi kako kod Celtikova Ščedrina u pošehonskoj starini ima detalj u kome je opisan razgovor majke i ćerke u jednoj od onih malenih starinskih drvenih kuća u Moskvi. Sitnoposednici, plemići stigli su u toku sezone iz neke daleke gubernije. Čekaju se, a pomalo i stižu pozivi za balove, ženitba i udadba. I tada dobro sam upamtio priču. Ćerka pita majku, da li da opere vrat za veliki ili mali dekolte? E, sad moram da kažem da ja nemam zavičaj čas za mali, čas za veliki dekolte. Časna reč. Časna britva i molitva.
posle gospodina Sluveđića je malo teško govoriti o toj knjizi, pošto je mnogo to što je rekao. A ja sam isto napisao jedan tekst, međutim to neću čitati, je napisao šlagvorti za razgovor o knjizi Draška Reljepa, Ulepšavanje nevidljivog. Naime, verovatno sam bio jedan od prvih čitalaca te knjige, svoje vreme kada je ona objavljena i kada sam ugledao tu knjigu u izlogu Sarajskog oslobođenja ovde na ulici Zmajevna. Odmah sam je kupio normalno, pošto mi je profesor, inače je i profesor na fakultetu, a Mika Antić mi je bio i predak u izdavačkoj kući Forum, on je bio jedno vreme urednik i dolazi u Forum, družio se tamo sa piscima, sa Feher Ferencom, Laslom, Galom i ostalom i normalno, kad sam vidio tu knjigu, odmah sam je kupio, iako kažem, kakva je to sad knjiga, šta je taj naslov Ulepšavanje nevidljivog? I rekao, to je nešto nadrealističko ili kozmopolitsko i tako. A hagiografija o Miroslavu Antiću, pravo da vam kažu, onda nije mi sasvim bilo jasno šta to znači. I počeo sam da gledam u leksikonima šta je to, nije biografija, nije autobiografija, ali radi se o tome da je tu nešto. I pravo da vam kažem, u leksikonima je teško pronaći taj izraz, čak i u leksikonima stranih reči. A onda sam se setio jednog našeg pisa Lasla Nemeta, koji je pisao jednu dramu o papi Grguru VII. Na osnovu hagiografije tog pape. I onda sam počeo da kopam po tim crkvenim leksikonima i tu sam našao pravi izraz, kaže, naučno izučavanje života sveca posle njihove smrti. Prema tome, rekao, sada je Mika Antić svetac, prema tome nadrealistički gledano, to može tako da i bude i verovatno da je to i tako bilo. No, samo još u vezi knjige, sad kad sam opet uzeo u ruke, vidim da sam je kupio za 216 dinara. Ovo rekao, šta je to 216, pa se onda ja setih, rekao, ta knjiga je koštala 200 dinara, a u ono vreme naš pesnik, kako se zvao, bio je ministar, negde sam mu ime zapisao, odredio da se na knjigu plaća 8% poreza. Prema tome, 16 dinara, to je to posto, a sećate da smo šund plaćali 20%. E sad, počeo sam da čitam ponovo, a ja čitam obično sa olovkom i ima jako mnogo stvari koje sam svoje vremena zabeležio, jer stvarno je bilo interesantno, recimo meni već na drugoj strani profesor Reljep spominje Ervina Šinka. Ervin Šinko je bio naš osnivač katedre za mađarski jezik 59. godine, a oni su bili prve komšije u Ćirpanovoj ulici, a ja sam kao maturant 66. godine u oktobru ovde u Tribini mladih, jeste dole u prizemlju, je bila pozorišna i bioskopska sala, a pored je bila dugačka sala. I tu je Ervin Šinko održao zadnje predavanje, znači oktobra 66. godine, gde nam je govorio o susretima sa Romeinom Rolandom. A čitam dalje, ono vidim, regiju se ta imena mojih urednika, Mihaja Majtenja, koji je recimo 60. godina dobio jednu nagradu od onda nekih 50.000 dinara, što je bilo jako mnogo, i Mika Antić piše, kaže, došao sam u klub Foruma, gde me čeka jedno pismo, i uručio im jedan koverat, gde Majtenj Mihaj kaže, sa Ferencom Feherom vi to podelite, ja sam već star, meni nisu potrebne pare, izvolite, vi to potrošite. Onda, druženje sa Ferencom Feherom, kaže, zbog Ferenca Fehera sam učio mađarski, da bih mogao prevoditi, da bismo se međusobno mogli prevoditi, i kao što znate, 61. godine, oni su objavili knjigu i reči, gde Miroslav Antić prevodi Fehera, a Feher njega obrnuto, i to je ta dvojezična knjiga. Zatim spominje se Laslo Gal, koji dolezi iz Kine sa košticama trešnje. Sa košticama trešnje, kaže, gde su oblikovani slonovi koji se mogu pogledati samo lupom, mogu primoditi. I tako dalje, mislim, zato nisam mogu da ostavim tu knjigu, a ima jako dirljivih stvari koje se tiču i srpske manjinske književnosti. Recimo, kad Mika Antić govori o tome kako je kao 12-godišnjak
u Pančevu video onu kolonu kada su terali jevreje iz Žagubice, znači Bora, pa preko Titelskog brega, brega Novog Sada, Crvenke, pa do Mohača i gore do Severne Mačke, i kaže da sam znao da je o Radnoti, Mikloš Radnoti tu, u toj koloni, pokušao bih da spasem, ali kaže, ja sam samo od majke doznao da je to jedan mađarski pesnik, jer je ostavio jedan notes sa natpisom Avala, koji je on prosledio udovici Mikloša Radnotija. A inače, tu udovicu sam ja upoznao pre nekoliko godina, doživjela je 102 godine. No, tako da da su to stvarno jako dirljivi motivi iz te knjige, i zato je, kažem, teško je ostaviti. Onda govori kako se mimoiše sa Radnotijem, ali se nije mimoiše sa Preverom Andrićem, Danilom Kišom, Milanom Konjevićem, Rašumovićem i tako dalje. Ja sam ih jednom seo sa Rašumovićem u Vrbasu na festivalu poezije mladih svoje vremeno, tamo početkom 70-ih godina. I onda ima takvih momenta kao što Krleža hvali Antića kako je na televiziji izvanredno govorio svoje stihove, što ja mogu i zamisliti da se i Krleža oduševio. Onda, recimo, u tim godinama kada se formira taj Teatar 21, pa kako se provode u tom ateljevu gore na Tvrđavi, tako da ima jako, jako mnogo interesantnih stvari, a mislim da je zasluga profesora Redzepa što u tom prvom delu odlično ga vodi stvarno sa nekim šlagvortima, samo upućuje neke stvari kako bi se Antić sećao neke stvari, a posle u drugom delu knjige ili u trećem i četvrtom delu već daje sud o njegovom stvaralaštu, i mislim da je ta knjiga stvarno nezaobilazna ako se radi o Miroslavu Antiću, jer u toj dubini niko nije ušao, ni biografski, ni autobiografski, a ni kritičarski i istorijsko-kritičarski, kao što je to uradio profesor Draško Redzep. Kažem, pravo da vam kažem, kad sam sad ponovo počeo da čitam, čitao sam već kao roman Mozaik. Stvarno su to mozaici, kao da lepe one kockice, šarene kockice, tako da se stvarno stvara jedan u njihovo stvaralaštvo. I dirljivo je onih zadnjih nekoliko redova, kada je Antić ispisao, kad me iznose na počinak, neka pročitaju besmrtnu pesmu, a kad me pokaju, neka Balika Janaš odsvira Promanđo Korkoko, ako sam dobro to razumeo, jer i niko da mi ne drži nikakav govor. Stvarno je to jako, jako dirljivo, a znamo da se to praktično tako i desilo. Pa, evo, povodom novog čitanja te knjige koja je izašla pre 30 godina i koja je i dan danas živa, i mislim da je dobro što je objavljen u 5000 primjeraka, tako da mnogi imaju. Danas je to već pojam 5000 knjiga objaviti, 500 knjiga je mnogo, a ne 5000, a pretpostavljam da je to vrlo brzo i rasprodato, jer Antić je bio i toliko popularan, a i profesor Redzep toliko popularan i poznat istoričar književnosti, da ne sumnjam da jako mnogo imaju tu knjigu. Hvala vam. Evo još jednog odlomka, poslužit će nam kao šlagvort. Mozaična struktura recitala Antićeve poezije u izboru Gojka Janjuševića bila je saopštavana sa strašću. I može se i sada, već bez ikakvih rezervi, reći da je čitav napor amatera okupljenih u Kudu Svetozar Marković bio dostojan izvesnog nezaborava. Bilo je tada u toj zimskoj noći ugodno i atraktivno čuti i videti kako to opet stoji za jednu kasniju, strožiju, kritičku proveru Antićeva poezija, koja se toliko puta okrenula oko sebe, ostajući odana ipak tek mnoštvu biografija koje sve redom potiču od Bogorodice s oreolom od cica,
a završavaju se dvojničkim uglom viđenja jednog pesnika koji će trajati. Izdvajao se u grupi interpretatora nekako nadmoćno i odista sugestivno Toma Knežević, tada mlad glumac, koga smo između ostalog upamtili već i ranije po studioznoj interpretaciji jedne pesme Žarka Vasiljevića i koji ima veliku predilekciju za razumevanje i saopštavanje poetske reči naše. On je danas ovde među nama, pa ga molim da se pripremi. Duga je, duga je. Zahvaljujem. I svima vama. Ja sam samo toliko da kažem, pre nekoliko dana, znajući za Antićeve dane, uzeo ovu knjigu sa police i iščitao je, ne znajući da će danas biti promocija, a jutro sam tek vidio da je to u programu i morao sam da dođem. A sad piše na posao, u posvetu. Da su... I setio sam se, pa dobro to, ne moram od to. Ali dovele su me uspomene na to jednu večer januarsku u ateljevu Mike Antića i prosto sam se osetio prozvanim, da ne kažem pozvanim. I prosto sam čuo kroz Burazer, dođi, kaže nešto. Ja neću, pročitah u knjizi da je Mika znao da muči tamburaša, kako on kaže, pa i celu kafanu. Pa da je čak jednom prilikom neki predsednik opštine pucao, ne u njega, nego onako u principu. E pa ja neću zato da vam govorim celu vojvu, jer to bi bilo pretera. Ali ću da kažem prvu i poslednju strofu. A vi ono u sredini znate. Slušak ovaj prvi fragment, da je to zavičajna pesma. Pa naravno da to nije himna jednom geografskom pojmu, da ne govorim ono dalje šta su neki hteli. Da. U samoj pesmi se nalazi negde u sredini definicija te pesme, ja bih rekao, ako smem pred ovim stručnjacima da kažem, a to je volim jer smo svi široki i obični kao ova ravnica. Jer smo i veliki i prokleti na ovim zelenim travama. I milioni suludih, rumenih, zvezdanih ptica večito će lepršati nad našim umornim glavama. Vjeruju vo jedinu i vo jed i vo imu ravnicu, mater moju i zakljuvanu i svetu. I ne verujem joj, verujoj njenu i krv joj prokletu i somonsku. A slepački se molim, dok mi na usni rđa i rže i miriše, blagoslovena kao pričest je zrno aprilske kiše. Dok me kolje pod grlom njen dah ljud kao vile pa čelo i teme škropi beli cvet bagremova, dok se rvem sa žitom, dok zvezde po meni mile, a ona rominja i tinja i survava se sa krova, sa tožestvena i roždestvena od lepote, i rugla, i kao srce mokra, i kao srce okrugla. Jao ravnico, zlatna sačmo u sisi, jao svevišnja moja, iz birtija i crkava. Zaigraj, zavitlaj zemljo nevesto bosonoga, nevesto moja najlepša u droncima i plaču. Ti što se moliš Bogu, i ti što pljuješ na Boga. Ti što si dugovala i naplatila račun na zdravlje, diži čaš. Razbi, a stale šakom neka zabride kosti. Volim te što si prosta, sirova, divlja tako i tako mnogo luda. Volim te, volim, oprosti. Ti od ponosa i stida, ti od džiđuva i bašta, ti ljuljaško i rako, žut zubac smeh, ne skrivaj, pevaj pijanoradski, mađarski, tocki, vlaški, makedonski i lički preko daleke knjiva i tako do smaka sveta. Najteža zemljo moja sa ukusom muškatla, krvi, hleba i sađa. Od paorske sam lepote, radosti, psovki i znoja, razdrlj prsluk i gutaj, ja ovu zdravicu plaćam. Bravo. Bravo.
Evo, ja stalno dobijam instrukcije. Neka, neka. Evo ga. Vozovi. Pitali su me jednom, kako to da u mom koncertu za 1001 bubanj postoji i juri jedan ekspres za sever? I onda opet povratno jedan ekspres za jug. Zar je za mene Zagreb, recimo, na severu, a Novi Sad svakako na jugu? Zar ja imam samo dve strane sveta pred sobom? U mom Banatu, i to sam upamtio za čitav život, vozovi su išli ili na sever ili na jug. Tako sam bar ja umišljao. I sve je otuda. Uostalom, Novi Sad, ako baš hoćeš, i jeste grad na jugu. A Zagrebu se uvek severno divim. U vozovima sam proživeo dobar deo života. Rani novosadski vozovi za Beograd, vozovi francuske, vozovi sa regrutima koji ih neispavane i pijane odvode u nepoznato, vozovi do Sombora ili Subotice. I jedan voz iz koga smo, vraćajući se iz Osijeka pre nekih 30 godina, naglo i sna probuđeni, skakali u visok sneg. Bila je Gajdobra. A Gajdobru i stajalište Orlovat pamte valjda svi đaci Vojvodine. Vozovi nisu samo romantika mog života. Kupe je bio moj svet. Seti se, onda je kupe pun nekih novih gospođa, beskrajno belih, kao sibirski predeo. Imao sam svoje lične vozove, kao što sam imao svoje lične ljubavi. Od braka do konjaka samo pola koraka. Od druma do ruma samo razruka šuma uma. A te korake sam često činio baš u vozovima ovog života. I sad čujem kako tutnje točkovi mojih vozova. Gde sam to stigao? Ne znam. Putuje jes. Putuje luda i krivudava. Putuje. Niz predgrađa. Eto, molim doktora Branka Zlatkovića da nam se obrati. Hvala. Poštovani prijatelji, čast mi je to što prisustujem i učestvujem u razgovoru o knjizi Draška Ređepa i takođe i u okviru 10. Antićevih dana. I najprvi se izvinio, ja sam stari čovjek pa ću sedeti. Ovako, kako i sama biografija pesnika Mike Antića, odnosno Miroslava Mike Antića, se dojmi nekako neuhvatljivom, kompleksnom i zanimljivom, tako je jednako i ova knjiga Draška Ređepa takođe, da kažemo, mnogoznačna i nudi različite mogućnosti interpretacije. Učestvujući ovde između svojih cenjenih kolega, ja sam tako pokušavao da nađem neki ugao svoj ličnih posmatranja, pa sam onda za ovu priliku pokušao da izdvojim eto samo nekolike, recimo, vrste, žanrove koji, recimo, su tako neka osnovna komponenta ove knjige, a koji se na neki način tiču žanrova usmene književnosti, a to su dva žanra, jedan je, to su priče iz života, a druge su anegdote. Tako, između ostalih, recimo, prema ekspresivnosti, ističu se nekolike autobiografske priče. Kako su rođenja znamenitih ličnosti vrlo važna i o njima se vrlo često i pripoveda, tako i jedna neobična priča prati i rođenje Miroslava Antića. Naime, tek rođeno dete, ta priča o njegovom rođenju protiče u jednoj atmosferi, da kažemo, jednog porodičnog incidenta, kada dolazi do sukoba, odnosno do tuče u pijanstvu između njegovog oca Mike Antića i njegovog dede. Tada roditelji napuštaju dete, a ono ostaje u selu sa babom i dedom, a doji ga susednica, odnosno komšinica koja se zvala Hristina Zanić. Potom upečatljiva je i ova priča koju smo malo prečuli od kolege koja govori o 1944. godini, kada je on posmatrao tu zapravo povorku sužnjeva koje su gonjeni
vojnicima, je li tako? I upravo se govori o spasavanju te jedne sveske koju on kasnije u jednom klubu književnika, čini mi se u Pešti, je li tako, poklonio, odnosno vratio ženi čuvenog pesnika poznatog Mikloša Radnotija i ona ga je tada poljubila u ruku i on veli da je to prvi put u životu doživeo i nikada posle toga. Takođe, s puno patosa postoji jedna priča u ovoj knjizi koje je, svedočanstvo je o tome kako je Miroslav Antić već kao gimnazijalac prekinuo svoju boksersku karijeru i to u Kikindi posle jednog izgubljenog meča, kada je gotovo u magnovenju, posle toga se vraćao i kada je publika ga jednostavno vređala, on je u tom, da kažem, stanju nokautirao jednu ženu zbog koga je posle imao dosta koja je bila u publici i on se tog događaja takođe ga ne pričutkuje i seća ga se. Meni je to bilo jako zanimljivo. Takođe ističe se i ona epizoda o pesniku Mihajlu Babinki, čije ime i nosi ulica u kojoj je živeo, je li tako, Mika Antić, i ta priča je veoma interesantna. Naime, to je čovek koji je prvi se našao Miroslavu Antiću kada je on dospeo u Novi Sad, a posle mnogo godina kasnije taj se pesnik Mihajlo Babinka zapravo propio, je li tako, i potpuno je ogluveo. U tom smislu Miroslav Antić mu se našao u pomoći kao što je ovaj nekada njemu, možda bi je čak odveo kod lekara i tu se uspostavilo, lekar je uspostavio dijagnozu da je zapravo došlo do ogluvljenja zbog toga što je u njegovom uhu propljeo beli luk. A taj beli luk se našao otuda, gotovo je kao dešao se u jednom predanju, ali tako, pošto kada je kao još mali pesnik Mihajlo Babinka bio kao još dete, on imao je zapaljenje srednjeg uha, a baka, da bi ga sačuvala, da bi ga oslobodila tih bolova, ona mu je ubacila beli luk koji je dugo, dugo čekao i posle 50 i koliko godina on je propio. Najzad, vrlo su eksplicitna i zanimljiva svedočenja o Miki Antića, o onim iskustvima koje on naziva kao sopstvena vaskrsenja, a to su neke tri prilike i tri, kako da kažemo, iskustva u njegovom životu kada se zbog kontuzije alkohola budio, je li tako, iz tih stanja koje je doživljavao, je li tako, kao svojevrsna vaskrsenja. Dakle, sve ove priče koje sada spomenute, na neki način, iako se odvijaju pod velom verodostojnosti i autobiografskog kazivanja, s druge strane, naravno, u njih je utkana jedna fantazmagorična i jedna fiktivna, tako da kažem, natrunjena je fiktivnim elementima, a na to nas i takođe Draško Ređep, njegov biograf, je tako podsjeća kad kaže isto tako kao što je Miroslav Antić ubedio svojevremeno Desanku Maksimović da mu je nekada voz prešao preko noge, pa je zato morao uvek u kolima da sedi napred kako bi opružio tu nogu. Tako isto je zanimljivo i to da je Miroslav Antić govorio o tome kako je njega portretisao Milan Konjović i to su sedeli navodno 2,5 sata kada je nastajalo to platno ulju, međutim, kako svedoči Draško Ređep, tog ulja nema, je tako? Dakle, u svakom smislu hoće se reći da je Miroslav Antić, kao je možda nekad Jacques Rousseau, verovao, je tako, u svoje izmišljotine. I ova knjiga u stvari jeste takva, ona je nešto između sna i jave, između tih nekih krajnosti. Stoga, osim ovih priča o životu koje sam istakao samo nekolicinu, takođe pa knjiga obiluje veoma jednim zanimljivom komponentom, a to jeste, kao što sam spomenuo, to su anegdote. Jednima je junak sam Antić, drugi on pripoveda, a na treći način o anegdotama se govori tako što se zauzima jedan stav. S obzirom na to da anegdote vrlo često mogu da sadrže neke negativne elemente, jel tako, i životnih zbivanja koje se dešavaju u životima umetnika, i u ovoj knjizi postoji jedan negativan stav prema njima. Zanimljiva je priča koju takođe Miroslav Antić govori da je negde pred smrt u tim poslednjim časovima Veljko Petrović pozvao njega i on je iz Novog Sada se uputio za Beograd u bolnicu gde je bio u Drajzerovu gde je bio Veljko Petrović i onda osim toga što mu je on tad dao desetak svojih knjiga, je li tako da
preneo mu je na čuvanje. On je takođe njemu govorio o tome da je on prethodnu noć spaljivao sopstvena pisma, ali i pisma svojih prijatelja i sabrata po peru, Miloša Tamjanskog, recimo Momčila Anastasijevića i ne mogu se setiti još ovaj čija, ali je to radio samo zato da bi skrio zapravo da se da slučajno istraživači ili kritičari ne bi se osnivali na tim nekim detaljima iz života zapravo, nego da je samo dovoljno delo i da se o književniku, o pesniku sudi na osnovu samog dela. Tako se i Mika Antić u nekom periodu približio, osobito u poznijim godinama, upravo tom jednom stavu koji je onako, recimo, priličio i ličio na Andrićeve stavove o tome. Andrić je jako držao toga i plašio se i novinara i svih tih priča koje su kružile i o njemu i o drugim, pesnicima. Zato Mika Antić je znao i smatrao je da je Andrić zapravo bio u pravu kada je govorio da treba stvarati u tišini, jel tako, i u samoći, a onda kada je posle Andrićeve smrti povrvelo i nastalo jedno desetak knjiga navodnih njegovih svedočenja o tome kako je on kome šta sve govorio, tako Mika Antić nije poverovao u te priče i o tome postoji jedna anegdota. On govori da nekada kad je bio u hotelu Staro zdanje, koje se inače nalazi u mom rodnom gradu Aranđelovcu, on je bio tu zajedno sa judo reprezentacijom, bio je jedno vreme sportista, jel tako, je posle boksa bavio se judom i u to vreme se desilo da je tu bio i Ivo Andrić. Oni judisti su ga posmatrali kroz prozor, ja tačno znam koji to može biti prozor jedne sale, kako Nobelovac, jel tako, tada ruča i judisti za koje on kaže da oni nisu fudbaleri, što je bilo, to je bilo vrlo važno da se zna, izrazili su želju da se upoznaju sa Nobelovcem i Mika Antić, koji je bio iz njegove branše, ali tako, on je zamolio šefa hotela da ih upozna. Šef hotela je otišao tamo, ubrzo se vratio sa odgovorom, mene to ne zanima. I nije došlo do tog poznanstva. Takođe, Miroslav Antić govori i o jednom prethodnom, takođe neuspešnom poznanstvu sa Ivom Andrićem, a to je bilo na nekom kongresu književnika u Sarajevu, kada je on u društvu u kome je bio između ostalih i Stevan Rajičković. Oni su predložili nekome organizatoru da ih upozna sa Ivom Andrićem, koji tada još nije dobio Nobelovu nagradu, ali svakako bio veliki pisac. Međutim, odmah su mi uzvratili, nemojte sad, nije zgodno, pijani ste. I to su ta dva iskustva. Takođe, zanimljivo je pomenuti to da Antić svedoči o jednom susretu sa Tinom Ujevićem. On veli da ga je tamo negde u nekoj zagrebačkoj kafani posmatrao, onda mu je Tin Ujević prišao i rekao, jeli momak, što ti mene posmatraš? A on je rekao, pitam se, s koje ste vi zvezde stigli? I onda mu je recitovao, ja mislim, stihove o takvu pobratimstva, a i seća se Antić, kako je u tom momentu prišao Tin Ujević nekom do sebe i rekao, vidiš onog tamo momka, on je s iste zvezde kao i ja. Antić veli da je tad upoznao i Radeta Šerbeđu, za koga je takođe tvrdio da nije s ovog sveta, nego je s neke druge zvezde, mada je on tada bio, Šerbeđu je bio džak. Zanimljivo je i to da Antić jako svedoči da njegovi prijatelji su mahom bili obični ljudi, to su bili milicioneri, kafeđije, ribari i tako dalje, i veli da se nije mnogo družio sa piscima, sa književnicima uopšte, ali bez obzira na to, on ipak rado govori o zbivanjima, o ličnostima iz književnog miljeja i književnog života. Jedna anegdota veoma zanimljiva jeste, a tiče se Pero Zubca. On pamti da je Pero Zubac uvek u kafani pio mineralnu vodu i da je uvek sa sobom nosio jednu torbu koju nikada nije ispuštao i da je grčevito nosio sa sobom. Naravno da je to izazivalo pažnju i znatiželju njegovih prijatelja, pa jednom prilikom je i sam Antić zapravo povirio u to torbu i vidio je zapravo pregršt onih unučića ili čukanja koji su tu sa gorkim pićem, što on onako na kraju zaključuje da je pesnik pio sam. A u jednoj saobraćenoj nezgodi takođe vezano za taj slučaj, ti su se čukanji polomili i alkohol se osjećao i tako. Zanimljiva je jedna priča koja se dešava tokom jedne sednice udruženja književnika Vojvodine, kada je Miroslav Antić trebao da bude predsednik tog udruženja, a pored njega je sedeo predsedavajući Šandor Bogdanfi, ako sam ja dobro zapamtio, je li tako?
I on je otvorio skup i predložio je naravno prisutnima da odaju poštu preminulim članovima između dve sednice. Kada su to uradili, ostavili su minut, on je rekao ono uobičajeno slava im, a tada u publici se sve vreme javio neko dizao da ruku, tražio je reč. Kada je dobio reč, rekao je: ja sam Nikola Kočiš i nisam umro ja, nego moj brat. A u tom se Bogdan Filip, je li tako, snašao, kaže: ćuti i budi srećan što si živ. I, kako Drakš svedoči, on je Migantić često ponavljao ovu priču kao jedan apsurdan, jedan tako istinit doživljaj. Sa elementima humora su i one anegdote koje on govori svog estradnog, tako da kažemo, pesničkog života, jeste to da je vrlo često nekada odlazi u ambasade i u slovenske širom svete da recituje svoju poeziju. Jednom prilikom bio je to povodom Dana Republike i mislim da je to bilo u Bernu, ako se ne varam, bio je gost i neposredno pred početak književnog programa on se naravno osamio i pio je svoje piće, svi su bili u crnim svečanim odelima, samo je Miroslav Antić bio je u džemperu. I tog momenta došlo je do zajedničke fotografije, pozvali su i Mika se približio i bio je u prvom redu zajedno sa ambasadorom, međutim onda je odjednom skočio prvi sekretar ambasade i pokušava da ga istisne iz te fotografije iz kadra. Međutim, Miroslav Antić se nikako nije dao i najposle i ostao tu da se slika, a posle toga kada je video koliko je bio uporan i da je ipak ostao, je prišao i rekao: izvinite, molim, čiste vi šofer, mislite da je nekog mnogo važno. Slično priča se vezuje i za jedno književno veče koje je on održao u Budimpešti, a takođe, samo tom prilikom je takođe negde osamljen ovako po strani, stajao i pio je svoje piće, a prišao mu je konobar i naružio ga je svim mogućim grbljama koje je mogao, kaže: ti samo zabušavaš, ništa ne radiš, nećeš dobiti ni napojnicu, niti će ti se platiti ovo što ne radiš, mislio da je moj kolega konobar, a pri tom Miroslav Antić zaključuje: a ja sam mislio da sam tako lepo i elegantno odeven jer je dobio od svoje tašte neko starinsko odelo i tako da. Istražujući i topos mora u poeziji Miroslava Antića, Draško Ređe ističe da je Antić neka vrsta panonskog pesnika s kompleksom kontinentalaca. Međutim, o moru i o toj, da kažem, lepoti i fikciji na neki način se govori u prozi u ovom smislu, u biografskoj ili hagiografskoj prozi. Naime, seća se Miroslav Antić jednog svog iskustva i te lepote za kojom je on uvek posegao, a to jeste more. Međutim, on ni kao dete, ni posle, kako veli, retko je posekao moreplovac, da, ali prethodno nije video more. I onda se čak i ranije prijavio da služi vojsku i kao regrut krenuo je nekim vozom tamo i negde kod Kaštela je neko samo bio taj voz pun regruta, uzviknuo je neko more. Svi su onako pohrlili i jednostavno on dok je se podigao, bilo je sve zakrčeno i on više nije mogao more da vidi, nego gledao je s druge strane, a tamo je bila neka pusta zemlja, kamen i tako dalje, i u tom momentu to je bilo njegovo more. Takođe, jedna priča je karakteristična i tiče se njegovog jednog gostovanja u Dubrovniku, kada je on više dana recitao svoju poeziju, a to jeste predveče deci, a recimo u ponoć negde odraslima, čak i ta ulica u kojoj je on bio nosila je tih dana njegovo ime, i on je u toj ulici u nekoj kafanici sraćao i sa Ljubom Tadićem svakodnevno stupili između tih promocije, odnosno književnih večeri. I u jednom momentu, posle 5 dana, je zapitao postoji li ovde uopšte more. Onda je Ibrica Jusić vezao svog psa crnog koji je stalno išao uz njega i otišao i u lavoru je doneo vodu, odnosno more, i po jednu fotografiju, odnosno razglednicu, i onda je Mika Antić potpisom potvrdio da postoji more. Eto. I to more je stalno izmicalo nekako pravo more, kao što on vedi, je izmišljeno, kao i literature. I najposle, između izmišljenih i realnih biografskih priča, između mnoštva mogućih i nemogućih biografija Miroslava Antića, kako na posledku Draško Ređe svodi knjigu Ulepšavanje nevidljivog, pouzdano je jedino da iza svega ostaje pesnik. Ali svakako, slobodno mogu reći, ostaje i jedinstven biografski postupak Draška Ređepa, kao što su to srećne okolnosti uvezale Getea i Ekermana, Vuka i Srednjevskog, tako ni Miroslav Antić i Draško Ređe ne idu jedan bez drugog. Tako.
Zamolit ću sada gospodina Miroslava Radonjića. Jedna od meni značajnih, možda najznačajnijih natuknica kada se uopšte govori o Antićevom pevanju i mišljenju, jeste ona koja kazuje da Antić svoj pesnički život duguje dijalogu sa drugima, ali opet i ona, njegova cinična rugalica o mnogima koji su poput Gogoljevog Hljestakova lično poznavali Puškina i ćaskali s njim. Uostalom, najbolji dokaz ove teze nisu samo njegovi govori i razgovori ili njegovo sveukupno delanje, već pre i iznad svega jedinstvena, savremena, a sada već i svevremena hagiografija ulepšavanja nevidljivog, što ju je osmislio, kao sumu razgovora koncipovao, a u poslednjim trenucima Antićevog opstoja zabeležio i ispisao trudoljubivi dr. Daško Ređep. Otuda bespogovorno i proizilazi taj znak jednakosti između Antića i dijaloga, tačnije ta stvaralačka inačica. Jer nemojmo gubiti iz vida da je dijalog misao otvorena za druge i upravljena ka njima. On je taj koji ističe i podstiče suprotnosti među sagovornicima i dovodi ih u situaciju da u igri ideja i osjećanja otkrivaju s jedne strane svoj karakter, a s druge podstiču i razvijaju ne samo razgovor, nego i radnju. Njegova osobenost, o čemu tako štedro svedoči Ređepovo ulepšavanje nevidljivog, sastoji se i tekako u tome što on najčešće polazi od naizgled nevažnog povoda da bi dosegao dubine suštine same, ne iscrpljujući ni jednu temu do kraja, nego je ostavljajući uvek otvorenom za slobodnu razmenu misli. Prvo poglavlje hagiografije ili ti oblikovanje neizvesnog najbolja je potvrda tome. Ponekad škrto, ali najčešće razbokoreno razgovaranje i zagovaranje Ređepa i Antića, proisteklo iz desetleća prijateljevanja, ostalo je ovom knjigom, na sreću, ispričano za proleća, kako je, čini se, eto, proročki, naslovljena i prva njegova zbirka pesama, objavljena u Pančevu, sada već poodavne 1950. Sakupljeni u već pomenutom prvom odeljku, oni su i ritmični i drčni, i blagi i puni ljubavi, filosofski bez filosofiranja, otkrivački, iskreni, ironični pa i sentimentalni, pregnantni poput iskaza ili poslovica, bez bacanja prašine, makar i zlatne, u oči. Neretko, kao pesma, kao ptica, kao prizivanje pri ispovesti. Na primer, u literaturi koja je tako kvantitativna, nema mnogo napisanog. Ima možda mnogo fabula, ali nema pameti. Ili, veći dokaz je jedna reč nego dve reči. Mudrost stvaranja sabira se oduzimanjem, jer pesma nije nikad dovršena stvar. Ili pak ono o smrti, poput gazda Mladena Bore Stankovića, umreću ranjav i željan. Da, i sloboda, ta neuhvatljiva imenica, jer ne zaboravimo,
prkositi svemu što nagon života zatvara u zakon, običaj i pravilo, najviši je Antićev užitak. Bilo je, moram reći, pokušaja da se ulepšavanje nevidljivog poredi sa Johann Peter Ekermanovim razgovorima sa Goetheom, što je naravno daleko od pameti. U našem slučaju, dva umnika ravnopravno vode dijalog, baš kao što su to činili svojevremeno Sokrat ili pak Aristotel sa svojim paripatetičarima, a ne ministar i njegov sekretar. I da završim, naravno, Antićem. Kada se sve pameti sveta otvore kao cvetovi i sve mudrosti ljudske izgovore do kraja, morat ćeš da se vratiš nečemu što si preskočio. Promakla ti je prva reč, odmah si izgovorio drugu. Dijalog se, dakle, nastavlja. June 24, 1986. U popodnevnim vestima govore o tome da je Antiću danas uručena nagrada Jovan Popović za životno delo i da se upravo on zahvalio u ime svih nagrađenih. Ima jedna revolucija u kojoj sam i ja živeo u toku rata i u posleratnim godinama. Ovo naše danas deo je te revolucije. Čuvajte ovu našu revoluciju. Srećan sam što sam dobio pravo crveno priznanje. To je nagrada koja se dobija za čuvanje revolucije obrazom kao bombom, čašću kao puškom, dostojanstvom, slobodom i pameću. Pesnik molitvi, psovki, himni i revolucija, patetičan i u isti mah nežan, tako je potvrdio svoje nadanje, svoj beskraj. Večeras, međutim, negde pre pola osam, javila Boba Latinović kratko. Mika je umro. Dođite. Na onom dugom, niskom stolu za kojim je sedeo, ležao je podvezane brade, vezanih ruku, no nekako veoma prirodan, kao zaspao. Imao sam utisak da će se sad prenuti, progovoriti i ispraviti neki akcenat u stihu koji sam tek bio izgovorio. Nije progovorio. I nije me nikako ispravio. I za 10 sati su ga odneli. Na postamentu za Soldatovićevu skulpturu video sam još onu novu kožnu kravatu koju je jutros bio vezao. Za Jovana Popovića. Za nagradu koja nosi ime njegovog zemljaka, takođe iz Kikinde. Vest o smrti se raščula. Neko je uključio televizor i na ekranu u slaboj montaži između sjajnih Latinovićevih kadrova iz filma o Antiću, neki ljudi kao naišli od ozdo, ali ne sa neba, ne sa neke druge planete, nešto su nesuvislo govorili. Sedeo sam podalje, nisam baš sve razaznavao, ali dva lika sam uočio dobro. Prvi je nešto govorio iznad glava, drugi je bio sed, samo zadovoljno se smešio, dobio je, eto, šansu. Neko je srećom pogasio televizor. Već uveliko iza ponoći otvoreno je pismo, adresovano Dudi iz komšiluka, koje je apsolutno potvrdilo njegovu želju da izmakne malenim zamkama banalnih govora i oveštalih posmrtnih slova. Dudo, kad me iznose, neka pročitaju besmrtnu pesmu. A kad me pokopaju, neka Janika Balaž ili Tugomir odsvira Piro Mandžakorkoru.
niko ne sme da mi drži govor. Kritike bile, nažalost, među onima retnima koje je autor ovih sad mojih govorenih rečenica izgovorio. Kao i kod Tišme, to meni služi na čast, ali ne služi na čast sredini, ne služi na čast onima koji su izgubili ne čitajući ranog Antića i ranog Tišmu. Oni su gubili, ne mi, ne ja. Neću da kažem da je to rađeno planimetrijski. On nije grad koji je građen po planu, kao Odesa, kao Petersburg, ne, kao Brazilija. On je izmakao bilo koje kontroli. Kritičari, među kojima moram da istaknem jednog za koga se nikad ne bi pomislio da je napisao pozitivne rečenice o ranom čak Antiću, Zoran Mišić, mrh kritičar, apostol modernizma. On ga je rano prepoznao i nije on grešio. A možda nisam grešio ni ja. Hvala.